Da li znate šta je teratoma tumor? I ako znate, da li bi mogli da kažete šta misli o tom tumoru, pošto je baš stravičan? Teratoma. Uđeš, prijatelju, na internet, ukucaš teratoma tumor i tamo ti se piše, ne moraš da pitaš šta je oblak, šta je železnička stanica, šta je, razumeš, pešački prelaz. Pa, znači, to je što se tiče šta je teratoma, znači, pogledaš na internetu. A kako se leči, svi tumori se leče na sličan način, čišćenjem organizma, jačanjem organizma, alkalizacijom organizma, jer svi tumori nastaju kao posljedica zakiseljavanja organizma, što možda bude i zbog ishrane, i zbog stresa, zbog fizičke aktivnosti i mnogih drugih uzroka. Znači, ključ je fizička korigovanje navika, čišćenje organizma, što uključuje ishrana, fizička aktivnost i tako dalje, tako dalje.